cigaru za moj dvoj. Daj se okruženete. Ne imaš devojku? Ne. Dečka još gore. Njega pobjeda nema devojku, a dečko mu je sad tu i zato se gleda. Era nema devojku, a dečko mu je sad tu i zato se gleda. O pesmu ne zna niko sam. Niko ne zna pesmu, jer ona ne postoji u životu prolazno. Je baš sve, prolaze nam banice, prolaze nam banice, a mi ih sad ne gledamo, mi samo pevamo i sviramo i pevamo. I pop sad glumi kamermana, al nema veze. Pobjedu je bio gej. Pa ne njegov dečko. Zato što je ružan. Ajde sad pevajte malo i vi, jer ja sam se umorio. Pa ne je gej to. Ja ne znam da pevam kad me neko snima, jer imam tremu. Ajde, daj ti nešto. Ali pa pevao si ti, iako snimamo te mi, i audio i video, i bit ćeš zapisan na tom telefonu i na tom. I ljudi opet prolaze, tako se dešava kad sediš na stepenice. Kad sediš na stepenice, ljudi zaobilaze te i smeju se što smevaš ti. I me smešne. Ubaci. Johnny, ajde reci nešto sad. Za YouTube ga čuje ceo grad. U ovom gradu nema hlad. Pop je veliki gad. Al mogu uvek da kenjam nešto. Nema veze. Mozak tebi ne treba da bi freestyle bacao, jer kada svi se zezamo, ta emocija vodite. Ta emocija je. I zezamo. A sad ćemo da vidimo kako Johnny svira kad mu kažemo Johnny, ti sutra na YouTube ćeš osvanuti. Na YouTube Ajde, ćeš slaža, osvanuti. slaža. Mrdi se. Kako se pali? Zato što pali prilike. Sviđi mi se. I dosta. Studentkinje dolaze u grad, vuči sa sobom velike torbe. Nedelja je, studentkinje dolaze u grad, vuči sa sobom velike torbe. Reče neka pesma koja mnogo mu se sviđa. Ne zna kak je šta hoće, a uvek može da se re. Samo mu kaži reći pre i eto odmah počet će. Pop kaže da ima on više od 18 dina. Ja hoću pesmu za dedu, ja hoću nešto dedi. Ej! Pevaj nam sad. Za dedu, samo! Zašto Samo za dedu! Molim te, samo za dedu! Drveni kurac više nije i ni zato dedu ostavi, jer deda sada misli da je on fantom, nosi lobanju oko vrata, ali kada ga vidi tata ima da ga zajebava, kaže sine šta radiš
majke ti ga. Ako se ne smiriš ti, svakom smislu ću ti majku jebati. Reći će mu tata to, a onda će ga poslati u sobu i reći sine nemoj sad izlaziti i vaticu ćeš dobiti ili možda seku ne znam sad. Ali znam da mamu ću ti večerati, ja jesam na dijeti, verujte. Seks je dobar da se smrša. Ajde sad, ovo će završimo pa će bude novi klip.